Glej, ako pričamo realno, i sad pričamo apsolutno i skroz realno. Simi je kupio novo auto, ja sam kupio 2 nova auta. Simi je kupio BMW, ja sam kupio BMW. Simi je kupio M4, Simi nema masažu na zadnjim sedištima. Šalim se, bez zabavanja, brutalan auto. Reagovat ćemo sutra na klip. Nisam gledao klip, samo znam da je uzeo M4, zašto mi iskočio na TikToku. Ono, od TikToka ne može ništa da se ne spojluje. Brutalan je auto, M4 je auto koji sam ja hteo da uzmem. Cabrio, ali sam uzeo M8, jebi ga, ono, šta da radim, brate, kad imam mnogo para, ono, kompleksi me pojeli. Ali, sutra reagujemo na klip, na, kako se zove, Simijev video zapis. I iskreno, ja čekam da reagujem, zato što do sad, mislim, Kosmica jeste dobar auto bio, ali brate, ovo je prvi, da kažeš, njegov ozbiljan auto, tako mogu kažem. Kosmica mi je ono, malo auto za dede, znaš.